Veliki pozdrav svima. Ovako, danas ćemo raditi još jednu vežbu, ajde, za sviranje, ja kažemo valcer ili ti 3/4, znači ono tum tam tam, tum tam tam, tum tam tam, tum tam tam, tako bilo. Ili ti dosviramo, znači ovako, evo prvo za levu ruku, znači mogli bi ovako levom rukom da malo razgibamo prste, znači da krenemo znači, s malim prstom C, A, E i G u isto vreme. Ajde, nek to bude prva vežba, znači s levom rukom. I to je u suštini taj, da kažemo, valcer, 3/4. Naprimjer, evo sad ćemo raditi još neke vežbe, da to ne bude nešto baš kratko. Naprimjer, evo, sljedeću vežbu, znači progresija akorda je sljedeća, znači C-dur, G-dur i F-dur, nešto najprostije. Evo ovako, znači, ovako da spojimo. I to je vežba za levu ruku, da malo razgibamo prste. Ovako možemo i još jednu vežbu, znači sa oktavama. Znači osviramo. To je znači za levu ruku. Evo ovako da spojimo obe ruke, možemo i desnu, ali s desnom ajde svima je lakše, znači ovako, da radimo isto progresiju akorda C-dur, znači G-dur, F-dur, evo ovako. Vi naravno možete i sporije. Preporučujem sporije, znači da vežbate, mnogo će vam biti lakše. Sljedeća vežba koju radimo to je iz F-mola, evo mala demonstracija. I to je vežba, sad ćemo sporije. Znači sa levom rukom samo oktave. A sa desnom ostajete u F-mol. Znači evo sad ćemo sporiju verziju. I to je vežba. Ima još gomila vežbi koje možete da vežbate, znači to je na vama uglavnom, znači ovo je ritam. Tum tam tam, tum tam tam, tum tam tam, to je taj 3/4 valcer ritam. I to je to. Znači to bi bilo to, evo malo još neka demonstracija šta možete osvirati sa time. Tako da ga ne bude da ste gubili džabe vreme vežbajući. Ima još gomila opcija. Itd. To je to, znači za danas, veliki pozdrav i ćao!